Možete malo pogledom i ovdje. Ćao. Jel jeste kolege? E, čao, jel možemo par reči od tebe da čujemo? Može. Ajde ovako, meni jako ličiš na Ivu Grgurić. Na pobednicu zadruge. Mene zanima, imaš li kakvih srodnih veza sa njom? Ali sam iz Hrvatske, tako da eto. Odakle si, tačno? Ja sam iz Krupenice. Dobro. Imam 28 godina. Dobro, čime se baviš? Ja sam stomatolog. Dobro. I? Pričam tri strane jezika. Idem u zadrugu, zato što volim nove stvari probati, zato što mi to nekako u ovo vrijeme baš super došlo, prije nego što se uhvatim ozbiljno posla stomatologa. Jel poznaješ Ivu? I u kakvom ste odnosu? Poznali smo se vani u... Aha. Dobro, a ovo sad sa tobom je došao kao tvoj partner? To mi je prijatelj iz osnovne škole i kad smo došli tu na potpisivanje ugovora, on je bio sa mnom i njega su uzeli, zato što je jako interesantan. Aha, aha. Znači i on ulazi zajedno sa tobom, je li tako? Ulazi slobodno, nemaš deska. Slobodno, da. Znači naćeš ga u zadruzi, verovatno. A hoće li ti prijatelj braniti od udvarača ili... On zna gdje mu je mjesto. Znam se ja sama braniti od udvarača, a on, nadam se da će me braniti od svega. Ja moram da priznam da jako lepo izgledaš, ali sam primetio i jednu stvar na tebi, to je taj neki Louis Vuitton ranac. Pa me zanima da li si ti neko ko svoj novac zarađuje od samo stomatologije ili radiš još nešto pored toga? Moj tata zarađuje, tako da od njega zarađujem. A ja i radim svoje poslove sa strane, tako da ja... A šta je tata rekao? Joj, kako je vruće. Nije mu drago, on bi volio da radi stomatologiju. Dobro, u zadruzi će možda biti posla za tebe. Ja mislim da što zadruzi sve ove pitanja već i odgovore već čut. Ne mogu uopće gledat koliko je vruće. Važi, hvala ti. Vječno. Vidimo se. Ćao.